Pozdrav svima, danas ću vam pokazati jedan sistem za štuku. Najlon koristim 0,25, plovak od 50 grama i olovo od 30. Na najlon prvo staviti graničnik, posle toga pampur sa cevčicom kroz koji provučemo najlon. Posle njega dodajemo olovo. Zbog sigurnosti posle olova možemo i ne moramo staviti graničnik. Ja direktno vezujem omču na koju ću da stavim sajlu. Višak deo od omče se odseče, omču provlačimo kroz virblu i kroz istu omču provlačimo drugi deo sajle gde se stavlja trokraka. Na sajlu stavljamo ovako trokraku i sajlu zakačimo da trokraka bude sigurna. To je jedan sistem. Sad ću vam pokazati sistem koji se zove u narodu balerina. On se najviše koristi tamo gde su veliki talasi ili gde dole ima trave. Isti je princip, stavimo graničnik, stavimo pampur. Skroz na kraju prvo stavimo olovo i ispod njega opet vežemo omču. Olovo može da ostane šetajuće, ništa mu neće smetati. Kada vežemo omču, opet odsečemo višak sa grickalicom. Iznad olova vezujemo omču na koju ćemo staviti sajlu. Opet provlačimo omču kroz sajlu i trokraku kroz omču. Zategnemo i dobijemo olovo koje visi i posle njega dobijemo sajlu vezanu za najlon. Zapamtite, uvek ide dupla omča da se ne bi moglo ova sajla odvezati. Hvala puno na pregledu, doviđenja.